ne mogu to da gledaju. A šta je, može, jel možemo uvijek da gleda ovo sad što je bilo stvarno? Jel misliš da može da gleda? Jel misliš da može da gleda? Anđelo, sebi čas ja, ti se može. Pa ja ti kažem zašto mi, ja ti kažem zašto mi je loše. A meni nije loše, Anđelo. Pa da, ali ja ti ne... Ja... Sada što slušam da tvoja majka izgovara za mene. Pa da, ali ja to... Ja to sve mogu da pretim. Da, ja to mogu, a ti ne možeš. Da li svini, moje malo vreće, možda tvoje, kao što oni mene vreće mjesecima nazad, indirektno, direktno, preko nove i složno. Tak